Porodica Đukanović iz Lazareva bavi se povrtarstvom decenijama. Dimitrije Đukanović kao dete bio je uključen u porodičan posao da bi sada veliki deo posla preuzeo na sebe, dok mu roditelji, supruga i pomalo sin pomažu. Đukanovići su poznati po jedinstvenoj sorti paprike. Veoma su predani ovom poslu, što potrošači prepoznaju. Sa Dimitrijem smo razgovarali o njegovoj proizvodnji i pomalo se osvrnuli na probleme koji je prate. Naš sagovornik prisetio se i samog početka svog rada. Ja sam još kao mali, tako reći, davno je to bilo, možda 7-8 godina, počeo sam se bavim proizvodnjom krastavaca. To je u Lazarevu bilo jako popularno, negdje otprilike 300 hektara onda bilo i mi smo kao mali da bi zaradili preko leta, da bi imali normalno za godišnje odmore, za more, smo brali krastavce zajedno s svojom familijom. To je tad bilo tako inovativno i jako se lepo zarađivalo. Međutim, kasnijem vremenom je to prestalo da bude interesantno, tako da sam počeo se bavimo intenzivno. Do sad, hvala Bogu, jako dobro radimo i nadamo se i dalje da ćemo raditi. Pod paprikom je 2 hektara. Znači, tu nam je useljeno, imamo 2 parcele na koje menjamo, znači svake 3 godine otprilike, koje menjamo, gdje su izbrišeni bunari, tu proizvodimo, znači, našu sortu, našu papriku, nije hibrid, što je treba istaći. Proizvodim jako kvalitetnu papriku, količinski možda ne ogromno, ali što se tiče kvaliteta, vrhunskog. Šta nam možete reći o toj sorti? Pa, ta sorta paprike je nastala, tako reći, pre 15 godina. Kupili smo sortnu papriku u amforu, u stvari rasa smo kupili i od tad smo polako unosili kotovsku kapiju, slonovo uvo. I ja mislim da je ljubavno. Tako da smo mi stvorili neku svoju oplođavanje, naravno to stručnjaci znaju, malo sam ja to raspitivao, i onda smo stvorili neku svoju papriku, što bi rekla koleginica, dobra drugarica, Đukanovla. Tako da je ta paprika izuzetna kvaliteta, krupna je i jako se lako ljušti, jako se lako država, jako se lako gaji. Potrebno je sunce, naravno vlaga, i održavanje insekata. Nešto specijalno oko nje, nema mnogo posla. Znači, ali daje jako dobre rezultate. I to je vjerovatno ukrštanjem da sam to uspjela. U plasteniku samo pravim rasad. Znači, čupani rasad od moga, mislim, našega semena. Svake godine vadimo seme, zaštićujemo, tako reći, čistimo od patogena. I naravno, na proljeće, početkom aprila, mi to posijemo i sredinom maja rasađivamo i to je kompletna stvar. Znači, nema tu neke velike, mislim, imamo drolije, samo ima tu i tajni neki koji jako retko otkrivam, ali i sad vam neću reći. Sledi priprema stavljanka izgorelog, zemlje za ovaj plastenik ovdje, stvari za ovaj tunel. Normalno priprema zemljišta na polju, mislim sve smo odradili. Zaštita semena ide otprilike 10 dana pre sejanja i to je to. Glavno. I nabavka repromaterijala. Plasmana uvijek ima. Cena kod cena nije nikad adekvatna, mi nikad neće biti zadovoljni s cenom, to je sigurno. Imamo i nakupce, imamo i firme, imamo zadruge gdje se predaje roba, imamo i privatno ako prodajemo. Cena je, što na, mislim, nije najgore, ali u posljednjih 10 godina je ista. Relativno na uzeljnju je 70 dinara po kilogramu paprika prve klase. 10 godina već u nas. Dobro je da nije pala, ajde. Ali tendencija ima rast. Pošto ljudi sve manje i manje to radi, nema radne snage. A ja se nadam da će biti još bolja cena i da ćemo više proizvoditi. A što se tiče količine po hektaru, to je relativno. Znači, sve zavisi od godine. Od isekata, životinja, ima tu i da se oštetuje biljke, visoke temperature prilikom rasađivanja, pošto govorimo o napolju. Tako da sve je relativno. Jedan idealan prinos bi bio oko
oko 60 tona po hektaru. Uprkos svim poteškoćama u poslu, porodica Đukanović, naviknuta na ozbiljan i veliki rad, odoleva teškim uslovima, a njihova paprika dolazi lako do kupaca.